Veoma sam srećan što jedan veliki društveni projekat koji smo pokrenuli pre dve i po godine daje svoje rezultate i upornošću i dobrim radom i Kancelarije za javno ulaganje i odličnom saradnjom sa lokalnim samoupravama širom Srbije. To daje dobre rezultate za našu decu, za one koji pohađaju škole, obdaništa, za naše bolnice, domove zdravlja, ambulante, sve druge objekte od vitalnog značaja, rekao bih, za naše građane. I danas smo mogli da obiđemo dve škole ovde u Pirotu u koje država Srbije ulaže 65 miliona i 32 miliona dinara, dakle negde oko 800 hiljada evra. Ogromni su radovi u pitanju. U škole 8. septembar imate 1082 učenika. Ova škola ovde Mladost je posebno interesantna jer ona okuplja decu sa posebnim potrebama, 150 njih, i izvode se, rekao bih, sveobuhvatni radovi. Nisu još tražili za salu na vreme novac, ali možda i za to da pronađemo neko rešenje. Zahvalan sam Pirotskoj lokalnoj samoupravi i gradonačelniku na podršci školskim ustanovama, jer time olakšava kompletno srpskoj prosveti posao i dobro je da te škole nemaju dugove. Mi ćemo da uložimo što je moguće više, jer deca, zašto je to važno? Deca kada idu u nove škole, uređene prostorije sa čistim toaletima, imaju više motiva, bolje su stimulisani da uče, da rade. Pogledajte, ja sam donio, osim dobio na pokloni, ovo su radila deca, ovde pirotska deca u ovoj škole Mlada sa posebnim potrebama, i zaista sam srećan i ponosan što vidim da su tako osposobljeni. Zahvala nastavnicima koji sa njima to rade i hvala gospođi Todorović koja je tome dala i svoj lični pečat. U svakom slučaju, mi ćemo s ovim poslom nastaviti u Dimitrovgradu. Ja mislim da skoro milion evra ide u školu. Dakle, to je jedna kompletna, sveobuhvatna, ozbiljna rekonstrukcija. To su rekonstrukcije koje se obavljaju posle 40, 50 i 60 godina. Mislim da smo našli pravo vreme i na jugu Srbije do sada je negde oko između 14 i 15 miliona evra uloženo. Smatram da bi, ako nisam pogrešio, smatram da bi bilo dobro da se, imajući u vidu stanje u državnoj kasi, to dodatno pojača, da bi ljudi mogli da osete taj boljitak i značajniji rast životnog standarda. A verujem da uz korišćenje nečega o čemu smo govorili u Nišu, kada je i gradonačelnik Vasić bio na tom sastanku pre nekoliko meseci, da i za fasade i uređenje trgova u Pirotu će biti pomoći i podrške, dodatne podrške države Srbije, i posebno uslovima u kojima znamo da nam nedostaje brži rast, a da novca imamo. Dakle, kod nas je uvijek bio problem, imali smo bezbroj ideja, nikad para nije bilo. A sad novca ima, samo što nemamo dovoljno projekata, i zato bih ja zamolio samo da svuda bude više projekata da bi taj novac mogao da se potroši na najracionalniji i najpametniji mogući način.